tu baci u trasnu bih u pato. Ujedi se Marca. Zamisli da sam ja imao to kad sam se ženio, pa kažem. Čuo ti da si da? Daš ti daš. Kaži Jelena. Baš nije bilo briga mnogo. Hvala ma. Ma bolje bilo dok nisu postavili. Tanko. Ovo sad nađete gdje hoće. Tako. Šta radiš Tanko? Pa ono kad si Odeš, kad se vratiš, javi se Ko do stigneš, Kad pa, se Ćao. Piješ nastu. Nisam ni pošla, već me zovu. uvek te hvatam ovaj dan. Slušaj, odem, ne javim se nikom. I u životu odem kod ljudi gde nikad nisam bio. I u životu? I zvoni telefon. Nije bio mobilni tad. Nije mobilni bio. I javim se na žena kaže, celo zove te bilja. Nemoj da je biješ. Sad kaži. Sad Tanko. kažem. Nemoj da biješ, nemoj da U biješ. životu nisam